Jebote! Majke uvijek se ubio ovdje. Zubio, pazi ovaj zabelažen. Da, si vidio uvatio ovo sad kad... Čuti sve ima. Ja vidim ovi se rađe kao mi ga vatar tu u prvom planu. Ne, ja sam spomenuo. Boga mi je... Čekaj, Treba da kažeš ovo downwind. Jesi ovo uhvatio? Hajde, ideš! Opa, bravo! Bravo! Hajde! Sve je bilo bravo do kraja. Snimio si to. Idi kući! Sve dva. Op, sad! Levo je daje ovo bilo, Sve svi! Piješ pitu. Jes! Šta? Lava? Lava. Piješ lavu ili... Vlad! Idi u pešu, sve! Neću ovo, i ko ja ne bi ovo. Tu! Ko ne vidiš? Kako je meni? Vidimo se. Ja onda, ajde vidimo se. Bravo! Bravo! Hej! Izvadio se dve stvari, a... Bravo! Ah! Pazi! To! Yes! Ovo je vatro. Luka mi zatira, to se gleda. Koliko je? 10-5. 10-5. Ko se gleda? 10-6.